Nedavno sam vas pitala na Instagramu koju biste temu voleli da obradim u nekom od narednih videa i ponajviše ste izglasali da pričam o podcastima koje slušam, tako da je današnji video posvećen upravo tome i pozivam vas da ostanete sa mnom do kraja. Nisam onaj tip osobe koji stavi slušalice i izleti napolje u šetnju, na trčanje, trening, slušajući podcaste. Više volim da sednem i da ma šta radila u tom trenutku, ipak veći deo mi bude mozga posvećen onome što čujem, pa tako recimo uzmem da slušam onog momenta kada zapisujem neke dnevne planove, da li to bude ujutru ili uveče za naredni dan, ili to bude neki trenutak pred spavanje, ponekad mi jednostavno zahvali motivacije, inspiracije i da bih se ponovo pokrenula, uzmem i poslušam ciljano neku epizodu, uključujući naslov koji mi ide u korist ili pak osobu koju znam da ima taj neki trenutak da pokrene druge i onda uzmem da slušam ciljano određenu epizodu. Stoga eto ideje za vas koji volite da se krećete, a stavite slušalice i na celom nekom putu slušate nešto, moji predlozi podcasta slede. Prvo moram da navedem podcast koji mislim da je bio prvi koji sam počela da slušam i u pitanju je podcast koji kreira Ivan Kosogor. Sve linkove do podcasta ću vam ostaviti u opisu ispod mog videa ukoliko niste slušali neke od tih ljudi, da bacite pogled i da poslušate neku epizodu da vidite da li vam prijaju teme, ljudi, načini razgovora. Elem Kosogor je neko ko mi je vrlo blizak godinama zapravo i dopalo mi se to o čemu on priča sa svojim sagovornicima, kako ih bira, kako se trudi da obuhvati baš onako širok spektar i tema i najrazličitijih ljudi i na mene ti podcasti ponajčešće deluju vrlo, da kažem, pokretački. Dakle, nakon većine njegovih podcasta ja se nekako, nešto mi klikne i kao, ok, možeš ti to, kreni u akciju, nemoj više sedeti i slušati, samo nastavi tamo gde si stala. Kod njega mi se dopada to što on po najviše vremena posveti, odnosno dopusti sagovorniku da nekako preuzme, odnosno da dominira nad podcastom i neko to voli, neko ne, zavisi kako ko doživljava podcast. Meni to savršeno odgovara zato što bukvalno nakon nekoliko pričica tog gosta, nakon nekoliko bitnih stavki, on se nekako zaustavi kao da sumira ono što je ta osoba rekla. I to je ono što mi je super, zato što pomno prati razgovor, ne učestvuje aktivno, ali sasvim dovoljno kao neki učenik koji sumira ono što je nastavnik rekao. Tako nekako doživljavam, ali kažem, sve u svemu, ne znam kako ko voli da sluša, tu ćete ponajviše imati priču ljudi koji su gosti u tom podcastu. Kažem, ima toliko tema, toliko različitih ljudi. Ostavljam vam link, mene su oduševile dve epizode sa Tatjanom Vojtehovski. To sam slušala tek nedavno i odmah sam prosledila nekoliko ljudi zato što kao moraš ovo da čuješ. Žena objašnjava neku suštinu jednostavnosti tako prosto i jednostavno i volim da čujem nešto što svi mi suštinski znamo i nije baš uvek da su ti ljudi nužno izmislili toplu vodu, ali su pojednostavili život, naše ponašanje i tu motivaciju, inspiraciju i taj pokretački proces, a mi ga komplikujemo i konstantno tražimo izgovor. Moja preporuka je generalno za ceo podcast, ali posebno obratite pažnju na te dve epizode i to gledajte prvu koja je bila pre nekih 6-7 meseci, a potom ovu noviju i zahvalite mi se kasnije. Nešto slično, a opet potpuno drugačije, je podcast Agelast. Mislim da je dobar deo vas i čuo za taj podcast i da redovno prati. Ja moram da priznam da ništa od ovoga ne pratim onako non stop, nije da jedva čekam neki naredni pa da slušam odmah kada izađe. Više imam neke periode kada pristupim YouTube kanalima koji su jel podcasti i fokusiram se jednu nedelju dana samo na to. U svakom slučaju, on takođe bira izuzetno zanimljive ljude, obrađuje izuzetno zanimljive, korisne i aktuelne teme i kod njega, kada sam rekla ovo slično, opet potpuno drugačije, najviše možete čuti
tu konverzaciju više nego u ovom prethodnom podcastu. Dakle, on vrlo aktivno učestvuje sa gostima koje tu dovede u razgovoru i više kao neki razgovor nego kao intervju naginje ka toj međusobnoj komunikaciji kao da su se dvoje, troje ljudi našli da piju kafu i razgovaraju o određenim temama koje su, jel, glavne za taj, za tu epizodu podcasta. Tako da, neko znam da komentariše da ne voli što se Galeb toliko ubacuje gostima, ali mislim da tu negde i, to negde i ima čar, da ga to možda razlikuje, jer živ je razgovor, vrlo je spontano, nema seckanja, nema sad kao ja kada snimam video, pa odlučim da sam nešto zamuckivala ili sam rečenicu izgovorila kako nisam trebala i onda kažem ok, sada ću ovo da sečem i to je to. Tako da mi se dopada taj moment živog razgovora i jednostavno on je takav da kada mu se učini trenutak da želi nešto da podeli, što sa nama koji slušamo, što sa, jel, gostom kog je pozvao tu, meni je to potpuno u redu, tako da, eto, kažem, slično je, a opet su vrlo različiti i njih dvojica, iako obrađuju sjajne teme, dovode sjajne goste i imate, eto, preporuku i za ovaj podcast. Ovo je nešto najnovije što sam otkrila pre izvesnog vremena i od tada sam se vraćala na stare epizode gledajući od samog početka do ovih novih. To je podcast koji mogu reći čak, kao što sam malo pre pomenula, da ne pratim redovno i da nisam onako u neizvesnosti i iščekivanju naredne epizode. Mislim da sam ovde sela i pošto nije bilo mnogo epizoda u tom trenutku, ja sam rešila da poslušam skoro sve. Možda sam preskočila tek nekoliko, ali Tampon Zona je podcast koji je ponajviše namenjen i okrenut ženama, iako bi svaki muškarac trebao da posluša i da se trgne i da eventualno promeni način razmišljanja. Takođe su gošće sjajne, vrlo inspirativne. Mislim da ceo podcast odiše nekim, teče u nekom maniru da svi govore bez lake na jeziku, bez ikakvog suzdržavanja, potpuno opušteno, a u istu ruku grubo, iako sa najboljom namerom. Tako da mi se dopada kako Iva vodi taj podcast, kako se gošće prilagode u celoj toj priči, to jest gošće, i kako sve nekako teče lepo i povezano i opet mislim da aktivnije i ona učestvuje u razgovoru i da imate utisak kao da su dve drugarice, poznanice, sele, popile kafu, pričale o nekim fantastičnim temama, nekim čak temama koje su donedavno bile tabu teme, ali mislim da uz ovaj podcast može vrlo lako i brzo da se sve to poruši i zato navijam da zapratite taj kanal i da poslušate čak i neke epizode unazad, zato što smatram da ima toliko toga da se čuje, zbog svega malo prepomenutog vredno je da posluša svako. Bićete i besni u neku ruku kada poslušate neke nove informacije do kojih možda, mislim, ja lično sam došla do nekih saznanja koje nisam imala priliku ranije da čujem, tako da ćete biti i besni i šokirani, ali u neku drugu ruku puni nade da će ipak nečiji glas da se čuje daleko i da će nešto da se promeni konačno posle toliko godina. Prvo i pre svega će se pričati o nekim stvarima koje su donedavno bile vrlo, možda samo namenjene nekom užem krugu ljudi i nije se širilo dalje iz nekog straha zbog okoline koja je uporno odbijala da sluša i tako dalje. Tu i tamo se nađe još poneki podcast, međutim htjela sam da istaknem ova tri kao top 3 omiljena podcasta u ovom trenutku, tri osobe koje vode to, koje mi se dopadaju, njihova energija, harizma, sve to što rade. Izuzetno mi se sviđa i mislim da je tu izuzetno važno takođe da na neki način kliknete sa osobom koja vodi celu tu priču kako biste nastavili da slušate i sve goste koje oni dovedu. Kažem, tu i tamo se nađe još poneki podcast, ali možda nekom drugom prilikom ću pričati o tome. Htela sam da fokus stavim na ova tri kojima se redovno vraćam i preporučujem i vama, ukoliko do sada niste poslušali, da kliknete na linkove ispod i da zapratite sva tri kanala. Međutim, ovde nije kraj videa. Želela sam da vam spomenem još jedan kanal koji aktivno gledam u posljednjih, recimo, mjesec, dva dana. I pošto nemam običaj da delim na Instagramu šta to trenutno gledam, koji su moji utisci, retko kad kroz videe provlačim da
koje kanale ja gledam i zbog čega. I onda kada ste izglasali toliko za ove podcaste, htjela sam da podelim još ovo sa vama, jer ovo nije podcast, ali uticaj koji vrše ti videi na mene su negde slični i zbog toga sam htjela da pomenem. U pitanju je devojka po imenu Izabel. Prezime se neću ni potruditi da izgovorim, ali ću vam ostaviti link do njenog kanala. I u pitanju je jedna mlada devojka koja je pre izvesnog vremena iz grada i iz ovog brzog načina života prešla da živi u planinu, napravila kuću, distancirala se dakle od te gradske buke i posvetila se sebi u prirodi, izolovana, gde ona stalno ističe da smo mi svi u ovom modernom dobu ponajviše materijalisti i da stalno težimo, grabimo nešto i osvrćemo se na to što možemo da napipamo, da osjetimo pod prstima, da bismo bili zahvalni, umjesto da se okrenemo sebi mnogo više i da tu zahvalnost, koliko god isticali, a mislim da se mi, koliko god da pričamo da smo mi zahvalni, to jeste istina, ali priznajmo da to ne činimo dovoljno i da to ne činimo svakodnevno. Ili smo tek polako počeli da usvajamo tu naviku, a ona želi da se posveti apsolutno sebi, da nema nikakve ometače, da može da priča sa sobom, da može da pokuša da shvati šta ona zapravo od života želi. I za mene su njeni videi prvo vizuelno savršenstvo, zato što je ona u prirodi. Izlasci sunca, zalasci, planine, biljke, različito godišnje doba, hvata tako lepe kadrove da ja vama ne mogu opisati rečima, stoga pogledajte kanal. I kažem, na mene njeni videi utiču skoro kao podcasti, dakle ovdje postoje ljudi koji razgovaraju o različitim temama, podstiču na razmišljanje, nekad je samo informativno, sad da ne ponavljam tu priču, a kod nje imamo taj trenutak gdje ona kroz svoj život nama nekako sugeriše da bi bilo strava kada bismo uspeli da se izolujemo, kada bismo uspeli da više cenimo sadašnji trenutak. I to je nešto što smatram svima nama treba kao podsjetnik svakodnevno, jer stvarno živimo u nekom brzom svetu, brz je tempo života, svi kukamo da nam je stres tu negde, nekom je u grlu, nekom je u glavi, nekom je u ramenima i tako dalje, a ona pokušava svega toga da se oslobodi. I ja sam počela njene videe da gledam ove novijeg datuma, međutim sad sam počela se vraćam i na one stare, da pratim neku priču od početka, tako da nisam najbolje ukačila kako se sve to dešavalo, odnosno čitav splet okolnosti. Mislim da se nešto desilo i da ona rešila da ode, da se izoluje. I možda je to za nekog neki ekstrem, mada meni deluje kao nešto što bih mogla uraditi na kratko, ali ona je tamo već godinama i snima vide, pravi doživljavam kao neki lični dnevnik i kroz sve to podstiče i nas da se zapitamo, pritom imate onako uživanciju od 10-15 minuta u prelepim prizorima, pravi neke super recepte, što za slatkiše, što neko povrće, ima cveća prelepog, znači bukvalno izađe napolje i ubere neko cveće, neke grančice, neku travu i napravi prelepi buket i kao ima ukras u vazi svaki dan. Tu i tamo provuče priču o nekim knjigama koje je čitala, možete da vidite ceo proces pravljenja kuće, kako ona provodi dane, zalasci, izlasci sunca, sve je fantastično, tako da ne bih dužila dalje priču. Nadam se da sam vam približila taman toliko da vas zainteresujem i da bacite pogled na neke od njenih videa. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da sam nekoga od vas podstakla da malo istraži, pogleda, posluša, da prosledi drugim ljudima, da zajedno ćeretamo o svemu ovome što nas pokreće i motiviše. U komentarima očekujem da ćete predložiti vi meni neke podcaste koje slušate i koji su vama onako ultra korisni, zanimljivi i motivišući. Lajkujte video ukoliko vam se svidao i prijavite se na kanal ukoliko ne želite da propustite naredni video. A ja vam se zahvaljujem što ste ostali sa mnom do kraja i pozdravljam vas do sljedećeg videa. Ćao!